Ja sad u avionu iznad Tuzle, akša možda ne bi niklan, možda bi ga klanio, treba u Živinice tu, nisu klanjati u Dubrave. Ali kako reče da se ne mere spustiti, da je magla, ja ušao u tom WC i uzao abdest, rekao da ja ipak klanjam se u skrha, nek sam jel da, nikad sigurno je magli da promaši. Ja rekao, ipak budem sa namazom. Kad je Sokratova žena, samo on šuti, ona samo cegela, ali vidi on šuti, ne ide ni, a ona uzme lonac vode i na njega prolije od zora da baš odišćili. A onda tek rekni, ja sam znao posle grmljevine bit će kiše. Evo je da mi priča kako se ljudi kad ti uđe u glavu. Jedan gore u našem Vrselju. Otac kako on je oklanjati, uvijek nema da ne klanjaš. I ovako na sabah, diži se on kad ustane, odmah na česmu abdesti. I njemu je to ušlo u krv. Jedno je na podne, on legao, to je bilo davno, prije 4 godina. Trebalo je, naš na njivu, njega budi na podne, on zaspo, kaže, diži se, a on kako ustao za abdest, kaže, ne abdest, na njivu. Ali jedno je biti vjerovat u to kao što je onaj Čoban Hođ vjerovo. Jedno ja što vama govorim, možda ćete ti bolje prihvatiti nek ja. Pa je Hođa govorio ko bismili vjeruje. Kad proučiš bismilu, po vodi moraš ići. Jedan Čoban tu, on tu ne laže Hođa, on je bez politike i posle džume odmah tu bila rijeka jedna. Odmah krenuo bismillah i priko vode i nije ni propuo. Kad se okrenuo, vidi Efendija ne ide. Hajde, kaže Efendija i ti, kaže neka ja ću na most. Znači, ne mora znači da Hođa je ubijeđen, on sam kaže kako treba. Kad čuješ čovjeka kada priča sa sobom, kaže ili je lud ili kuću pravi. Jeste čuli to kad neko putem ide? Kažu ima neki čudan monolog. Može čovjek imati monolog. Šta znači monolog? Kad priča sa sobom, jel? A to je opet čudno, nije ni tu monolog. Imam ja i sebe. Ja sam u dijalogu, ja pričam, ja i sebe imam. Zato jedan sebe baš traži to svoje ja iznutra. Baš kad sad kažeš moja pamet, moja duša. To eto imam i dušu i pamet i plus ja, ima nas trojica. Ja bih vas savjetovao da redovno klanjate, bez obzira koliko griješili. Jer da je to malo obaveza, ali veća obaveza Karetanović valja se svaki dan šminka. Samo kad bi djevojka izračunala koliko se danas šminka, mogla bi sve namaze obaviti. Koliko se priprema za sastanak kad Bogu hoćemo naš, kad se abdestimo, to onako malo. Nije naš to taj abdest nije naš. A idemo s Bogom pričati. A s momkom to je reći doživljaj. I ja to razumijem. Jel? Pa dobro, šta bi, to je malo šejtanuka ima. Znaš, dokazivanje.